Devojke, svaka čast, izuzetna utakmica, nevjerovatna pobjeda i najveći uspjeh u istoriji ženske odbojke. Hvala vam puno na čestitkama. Stvarno je bila teška utakmica, puno naboja, puno preokreta. Mislim da je ključ bio u tome što smo verovali, što smo igrale timski, što i kad smo gubile u taj breku čak koliko je bilo, 12, recimo 8, 9 da se ja sećam, 10, 7, nije ni bitno. 4 razlike, da, bilo je. Da, da smo preokrenule, imale neverovatnu energiju i to je bio ključ. Mislim da i dalje nismo svesni jer onako poprilično atmosfera bila mirna i u autobusu, tek smo sad malo, kad smo ušli u selo, došli sebi. Ali to je zato što se koncentrižamo za finale. Da. Malo smo bez glasa ostale, ali pevat ćemo i dalje. Vas ti kao predstavnici, kažemo, iskusnijeg dela ekipe, šta je to što sadašnja generacija ima što nisu imale prethodne i što ste ovako prosto sve vreme delujete onako i kompaktno i rešeno i delujete kao da ste prosto i prevažujete neke danije dečije olimpijske bolesti? To je energija, to je vera, vera, to je iskustvo. Lepota, naravno. Sad da smo malo se šalimo, ali ne možemo da kažemo da prethodne generacije i da sve ostale devojke koje su igrale prethodnih godina tu da nisu imale to nešto, prosto ja sam rekla i posle evropskog prvenstva da je ova generacija nekako zrela i stasala za velika dela i da definitivno imamo tu neku posebnu energiju i da možda mi starije, izvini, da mi možda starije smo pomogle ovim mlađima da se spojilo ono što je najbolje, a to je iskustvo i ta neka njihova poletnost i mladost i to je donelo finale olimpijskih igara. I ludost, da. To je to. Htio sam što kažem o boljene. Dobro, vaše meče, meni je bilo interesantno što svaki to težnik, pa svaki meč je uglavnom zadovoljno, što se redko dešavalo ranije. I njega smo promenili. To je to. I on je procvetao s nama, tako da... Menjamo se svi. Promenili se mi, promenio se on. Upravo sam rekao, nemojte da mislite da ovo sve, ovo nije kao najveći vrhunac moje karijere, naravno mislio je na finale. Kako u finalu čekamo rivala? Ne, nećemo se sigurno zaustaviti ovde. S kim god da budemo igrali, da li će to biti Holandija ili Kina, to su ekipe protiv kojih mi stvarno možemo da igramo najravnopravnije. Ovo jeste veliki uspeh, ali opet zlato je zlato. Medalje pršte u današnjem danu. Počet smo koristiti čak i drugu ruku da bismo nabrajali medalje. Kako vi reagujete na to? Pa srećni smo i ponosni na sve. Da, da, da. Da, mi smo započeli pobedom, tako da verujemo da će i ostali. Košarkaši su pre nas, da, pobedili, da, košarkašice su, nažalost, izgubile, ali sam sigurna da će... Vaterpolisti sad igraju, sad ćemo da idemo da navijamo. Za bronzu uspeti, da. Biće dobro. Kako je krenulo, malo teže, sad smo na pravom putu da lepo završimo olimpijske igre. Pa, hvala.